na mesto dok vam ne kažem da je dobro, evo. Dobro. Znači samo šaljem poljubu, ništa drugo ne. Znači ne, gledate, znači oboje ste okrenuti ka tamo. Znači pokontrolite se za ruku. Šaljem drogu poljubu, Tako je, to treba malo vremena. Tri, četiri, sad! Za ruku da ti bude malo, da ti budeš malo ispred. Znači kao da je bukvalno vodiš da me pokazuješ. Može. Na moj znak i okrećeš u piruetu okolo.